Dobro jutro želim svima. Evo, kao što sam i obećao, evo sad je 9 sati ujutro, nedelja, kao što sam i obećao, kada se vratim iz Crne Gore, mene je sestra pokušala tamo malo da na brzinu nauči kako se prave domaće kore, kako se razvlače. Ja sam obećao kad se vratim da ću da pokušam. Mislim da će ovo danas da bude najsmešniji video, da ću verovatno sve da vas nasmejem dobro, pošto ja ovo nikad nisam radio, prvi put ću sad radim. Pokušao sam kod sestre sa njom da razvlačim kore, kako je išlo već videli ste u videima. Evo imam ovde kilogram brašna, nemam pojma, ovde sam sipao odokativno jače od deci ulja i ovde sam sipao 8 decilitra hladne vode. Sestra mi je rekla hladnu vodu da koristim. Ja koristim brašno neko italijansko 0,0. Ovo brašno ja koristim za testenine inače kući. Sad to brašno jedino imam sad u kući. Tako da ću pokušati da razvučem kore i da napravim neku domaću pitu sa sirom. Tako da mislim da ovaj video će vas sigurno dobro nasmejati. Ostanite sa mnom. Ništa, pa da krenemo drugari. Kilogram brašna je ovde. Treba, kažem, pola deci ulja. Ja, znači, stvarno ću sipati sve ovo. Evo, kako bude ispalo, nek ispadne. Znači, imam ovde, pored brašna, ako mi bude trebalo da dodajem, sipao sam ovde svo ovo ulje i polako ću sada dodajem hladnu vodu. I da radim bukvalno kako je, eto, moja sestra radila, bar kako sam ja uspeo to da vidim. Sad ćemo da vidimo šta ću ja tu da napravim. Rekla mi da testo ne bude previše tvrdo, a da ne bude ni previše mekano, ali je rekla bolje da ga završim tako da se malo i lepi za radnu ploču, nego da mi bude previše tvrdo, da je bolje zbog kora. Jedino što vidim da ovo brašno upija dobro ovu vodu, zato što je ovo baš meko brašno, tako da ništa, sad ćemo mi ovo da sjedinimo nekako sve, ili ćemo ga sjediniti ili ćemo ga upropastiti, nema ovde više. Treće nema. Uglavnom snimamo. Boga mi, 6 deci vode je već otišlo od ovog na kilo brašna. I vidim da još ima brašna dole na dnu. Ništa, mešat ćemo ga ovako, nječit ćemo. Pravit ćemo se da znamo, a ne znamo. Dodat ću ja još vode ovde. Moja sestra prvo ovde bukvalno ovako zamesi da bude ovako lepljivo, evo kako je sad i ovo moje, i onda ga prebaci na radnu ploču i tamo ga još završava. Evo vidim da sam pokupio svo brašno, da više nema brašna tu. Sad je ovo moment da li dodati još malo vode ili ne dodati, da, što bi rekli, da izvinete da ne zajebem. Dodam malo još kap, samo malkice, neću puno. Da bi to bilo još onako mekše. Da ću na radnom ploči da ga završim. To je to, ništa ja više ovdje ne bi vode dodavao. Bacimo mi sad ovdje brašno na radnu ploču. Da prebacimo testo i da vidimo šta će da bude. Evo ovako otprilike izgleda. Sada ću malo ovo da skinem sa prstiju i da malo samo operem
ruke. Ništa, oprao sam malo ruke od ovog brašna što se zalepilo. Posuću kao sestra. Ništa, isto ću počnem da mesim kao i ona. Sad vidjet ćemo. Osjetim ja da po ovo baš onako mekano, da sam možda i preterao sa vodom, ali sad ćemo da vidimo da li će uspjeti ovo da zamesi. Testa se ne razumem, kaže, moraš da mesiš dok to ne osjetiš. Sad ćemo da vidimo. Ja što sam znao testa da zamesim, to je testo ovo, uzmeš jaja i sve ovo za supu. To mi nije problem, to sam pravio, a ova testa za pecivo, to nisam. Rekla mi samo moraš dobro da izmesiš testo, da se sve sjedini i u sredini. Evo vidite se lepi još. Uzmem ovo brašno odavde, razletelo. Sve gledam kako je ona radila, znači ništa drugo. Kod nje ja nisam mesio, mesila je ona. Testo ja sam samo s njom pokušao da razvlačim, da osjetim malo kako da razvlačim te kore. Ništa, ja ću ovo da ostavim. Ona mi je rekla za taj trik. Kaže, sad bi morao da, kaže, ga mesiš još 5 ili 10 minuta, kaže, jednom mi se nešto desilo da sam morala da prekinem. Neko je došao nešto na 5 minuta i kaže, bukvalno sam ostavila testo i kaže, kad sam se vratila, to se nešto za 5 minuta desilo samo od sebe i kaže, to testo je, evo vidi se, lepi se, dobro je. To testo je odradilo to nešto i kaže, posle ga je samo kratko premesila i kaže da je bilo fantazija. Evo ga. Sad ću ja da ga ostavim. Ostavit ću ga 5 minuta i za 5 minuta ću samo kratko da ga premesim. I to je to. I ništa, evo nas posle 5 minuta, bukvalno nazad. Ja ću samo ovo kako i ona rekla kratko da premesim. Evo vidite da se ono i dalje lepi. Meni je to dobar znak jer i njeno je bilo tako. Kratko samo da ga premesim, ali bukvalno minuti. I jeste drugačije pod rukom sada testo. Zaista jeste. I što kaže ona, malo je kao
lepljivo, vidi se kad bi ga sad ostavio. Zalepilo bi se malo, mislim još malo samo. I neću da dodajem više uopšte brašna. Ovdje. Što se mene tiče, to je to. Malo se lepi, tako mi je rekla da bude bolje malo lepljivo nego da bude ništa. Nauljit ću ovu posudu, u nju ću da stavim testo i u frižider jedno pola sata da odmori. Znači, evo to je testo kako sam ga ja napravio. Nauljim dobro, rekla mi je obe strane. I stavit ću foliju i što se mene tiče, evo to je to kako to treba da bude za sada. Ništa. Folija i frižider. To je to. Ništa, ljudi, idemo u frižider pola sata do sat vremena, za to vreme ću da napravim nadev od sira i jaja. Evo nas, drugari, posle nekih sat vremena u frižideru, sestra mi je također rekla da izvadim testo i odmah da ga radim. Poslao sam brašno ovdje po radnoj ploči. Sad ćemo da vidimo kako će ovo meni da ide. Vidim da je ovo baš mekano. Ništa, malo ćemo onda nabrašnimo da probam da razvučem s ovom uklagijom malo i onda ćemo, što bi rekli, rukama. Meni sestra rekla probaj što više možeš da razvučeš uklagijom, da sebi olakšam. Evo, probat ćemo da ga uklagijom istanjimo, što bi rekli, što više. Treba paziti također da se ne lepi kao što se lepi sad. Prvo da razvučemo ukoliko možemo, pa ćemo da vidimo šta možda se dalje uradi. Ali mogu ovako. Malo. Ovdje sam trebao sam možda malo više brašna ovdje stavim. Ići će ovo sad bez uklagije. Doće sigurno do pucanja testa, samo ne znam u kom momentu će doći do pucanja. Idemo okolo, pa ćemo da vidimo dokle ćemo da doguramo.
okolo naokolo. Za prvi put i nije loše. Ide nekako. Evo ovdje je pukla već malo. Ovdje mi se otvorilo. Prevukli smo preko stola. O. Malo ćemo da vidimo da može još da se malo istanji. Što se mene tiče, to je to. Sad ćemo ove samo deblje krajeve sve da posečemo. Tako da za prvi put i nije loše, eto. Snimam bez prekida, da ne bude prekinuo sam pa je neko drugi razvukao umjesto mene. Znači, ako ja mogu muško da sa skoro 50 godina prvi put uzmem ovo, boga mi muškarci, možete i vi ostali. Tako da odsekli smo sve okolo ovo što nam ne treba. Palim rernu, zaboravio sam na 250 stepeni. I sestra mi rekla da nauljim prvo koru dobro ovako. Pređem, pre nego stavim nadev, ja sam zamutio 4 jaja.
Ja sam ovdje zamutio 4 jaja, 300 grama feta sira i 200 grama kotaž sira i stavio sam malu kafenu kašičicu soli ovdje unutra. Znači ništa, proći ćemo ovako u krug, sve stavimo svugdje da bude. Znači, sestra moja isto ne stavlja so kad razvija kore, nisam ni ja, kaže sir ili je dovoljno slan ili ćeš posoliti u siru i ja se slažem s tim. Tako da, to je to. Peći ćemo na 250 stepeni dok ne porumeni. Kada porumeni, ona smanji na 200 i peče sa sirom još 15 minuta. Dok kada pravi ovu krompirušu, ona isto sve radi dok ne porumeni na 250 peče i onda smanji na 200 i peče još pola sata zato što njoj više treba. Evo, to je to. Sad ćemo da je zamotamo. Samo obrišem malo ruke. I uzmemo nož jedan. Ćemo da isečemo. Kako moja sestra radi, samo prebaci ovaj kraj ovdje ovako. Kantove prvo prebaci i ovaj kraj i ništa. Uzmemo samo i rolamo do pola. Idemo s druge strane. Isto. I samo zarolamo ovako do pola. Nije neka najbolja, kažem ljudi, prvi put pravim. Uzet ću pleh. Stavio sam papir u pleh. Pleh ću također da navuljim. I ništa da. Prvo ko moja sestra ovo na neku meru da isečemo ovako, pa ćemo da ubacimo sve ovo u... Kako ona radi ovako nekako je uzimala. Evo i ja ću tako. Jedan. Dva. Evo mi sira svugdje. Ajmo podelimo ovo na pola. Može se ovo malo i razvući. Ovo je kraća i ova verovatno je kraća. Šta da radim? Kažem, prvi put pravim. Ispalo je ovako. Trebao sam možda ove malo kraće seći, onda bi ove popunile pleh. Ali kažem, prvi put ljudi pravim. Tako da nemoj da mi zamerite. Ovo je otprilike ispalo ovako. Sačekat ćemo da se rerna zagreje. Možda ovo može malo da se dotera, ovako da se razvuče. Ne znam, nisam siguran da li smijem. Neću. Nek stoji. Dodamo ulje na njih malo. Za prvi put sam zadovoljan. I ništa. Čekamo da se ugreje rerna. Dotle nek stoji ovdje. Stavljamo da se peče dok ne porumeni na 250. Kad porumeni smanjit ćemo na 200 i peći još 15 minuta. To je to, drugari. Eto, izgleda da je ovaj deo posla uspeo. Vidjet ćemo sad kakva će biti pita. Možda na kraju ne bude dobra. Tako da ostanite sa mnom. Ljudi, ugrijala se rerna na 250. Ubacujem unutra pitu i pečem je dok ne bude porumenila. Kad porumeni smanjit ćemo na 200 i onda ćemo peći još 15 minuta. Tako da to je to za sada. Vidimo se kasnije da degustiramo. I naša pita je spremna. Evo kako izgleda moja pita, drugari. Ja sam pitu posljednjih 10 minuta zamutio sam jedno jaje, izvadio sam i prešao sam pitu komplet sa jednim jajetom. Znači, na kraju ne morate, možete, uzmete malo vode i pređete ovako sa vodom. Pre nego što pokrijemo malo da ona odmori.
ništa, to je sve. Vidjet ćemo jednu čistu krpu i, što bi rekli, pokriti ovako. Evo. Da odstoji 10 minuta. Vidimo se za 10 minuta da isečemo ovu pitu. Vidimo za prvi put kako sam ja razvukao ove kore, a vi ćete da ocenite da li je bilo dobro, da li nije dobro, šta treba da uradim drugačije ili možda ne treba da uradim ništa, vidjet ćemo, zaista ne znam dok ne budemo isekli pa ćemo vidjeti kakav je njen presek i u stvari kakav je ukus, što bi rekli taste first. Evo nas drugari nazad, ne znam da se vidim kako treba ili ne, nije ni bitno, fokus je danas na onome što sam ja danas napravio. Tako da vidimo da li je ovo, može da se uhvati ovako, može. Da li je ova moja pita valja, okrenem ovaj dužu ovu stranu, ovako ću da sečem prvo ove 3, ovako. Jedinu grešku što se tiče ovoga razvlačenja i spremanja po meni je, video sam ovo, na primjer ova dva para prva, da sam trebao možda da odsečem 5 cm kraće, jer kad sam uzeo ruke i prinosio plehu, ja sam osjetio da se tu taman malo rasteglilo i da bi taman to popunilo pleh. Da sam odsekao taman tako, taman bi ova dva para verovatno došla do kraja. Ali ajde, eto, ako to bude bila jedina mana, pa da mi onda niko ni ne zameri, ali opet kažem ljudi, pišite mi, više od 80% mojih pratilaca su sada žene, lepša polovina i hvala vam na tome. Iskrena publika, znači žena ako kritikuje sa pravom, znači i bolje kuvate od mene, naravno svaka. Sad ćemo da vidimo moment istine, da okrenemo ove moje pite, a vidimo šta smo dobili. Evo ih. Kako izgledaju. Vrele. Znači ako može da se vidi presek, uzet ću ovako jednu, dve, ne znam ni kako da ih prinesem. Vruće su stvarno. Sad ćemo i da probamo. Pa mogu reći da su lepe. Vidite kako su vazdušnaste. Boga mi dobre. Ne šalim se. Lep sir. Lepo ispalo. Znači evo ljudi, neka ispala veća, neka manja, ali u suštini to su eto moje današnje kućne čarolije, što bi rekli. Moja pita sa sirom danas od domaćih kora, recite mi šta mislite. Znači ja mogu eto jedino još da uzmem ovako, da primaknem bliže, da vam dočaram kako izgledaju iznutra. Da li je to dobro, nije dobro, kao što kažem, vi žene ucenite same negde. Sad kako sam bacao sir, negde ima više sira, vidim sa strane, nego na primjer napred, ali po meni lepe, vazdušaste, mekane. Ljudi, uopšte nije naivno. Zovem ženu da proba. Za kraj, imam jedno pitanje. Znači, jutro smo pričali
Počeli smo u 9 sati, evo pola 12 je. Uz jedan špricer dobar. Dobio sam od supruge moje Nataše jedan šešir. Kaže, podsjeća na te vojvođanske. Rekao, Bački nije 100%. Ako znate da li neki deo Vojvodine ima ovakve šešire, napišite mi u komentare. I za kraj, u špricer da vam ispričam jedan dobar vic. Živjeli. Kaže, šta kaže pandur kad dune vetar pa mu onako sleti ona šapka njegova pa padne dole. A ništa, uzme ovako sa zemlje, uzme, obriši i kaže, nabijem te naku. Toliko od mene. Nadam se da sam napravio dobru pitu, da sam razvukao dobre kore. Ucenite me, kritikujte, pišite u komentare šta mislite. Vidimo se sljedeći put. Hvala vam i doviđenja.